Želim da vas pozdravim ispred Palanačke gimnazije i svoj lični ime da vam poželim puno sreće i puno uspeha u daljem radu. Rekao sam, znači, na završnoj svečanosti to isto, ali sada pogotovo ispred profesorke Radmile Milentijević, koja je došla ovde, imala izrazila želju da ona preda nagrade, što je mene jako obradovalo i sve nas, jer, kažem, kao što Ivana i rekla, 10 godina i više od 10 godina dodeljuje te nagrade i red je da i ona lično se vama obrati. Presrećan sam što je ovde sa nama, jer profesorku Radmilu znam pa više od 15 godina, znam da je to izuzetna žena, da je velika Srpkinja i do ono vreme kada je bilo veoma teško da se kaže da si Srbin, ona je uspela i putem medija i putem štampe da iskaže to svoje odakle potiče i da stalno neguje to u sebi. Ja se to zahvaljujem na tome i pre svega zahvaljujem se što je smislila takav tip nagrade da nagradi najbolje učenike. Otišla sam odavde iz moje Azanje u Beograd, preselio se otac iz porodice u 7 godina. U 21. godini mog života otišla sam u svet, prvo godinu dana u Francuskoj, a onda u Ameriku. 1954. godine sam stigla u Ameriku. Ni baba se vaša još tada nije rodila. Tamo živim 64 godine. Napunila sam 87 godina na Svetu Petku Paraskevu 28. juna ove godine. I puno sam u svetu naučila, dosta sam i postigla, ali znam da sam u korenima ostala Srpkinja. Ja sam zamislila ovu nagradu kao podstrek studentima za najboljeg diplomca iz srpske istorije, za najboljeg diplomca odeljenja i najboljeg diplomca generacije. Ovoga puta sam odlučila da proširim tu svoju nagradu, da svako od vaših odeljenja dobije sledeće, ona neće, na nivou sada odeljenja dobijate $100, na nivou generacije $200, ovo će biti manja po $50, ali za najboljeg učenika odeljenja iz srpske istorije i za najboljeg učenika odeljenja iz srpskog jezika i književnosti. I to tim hoću da vam kažem da se ta moja nagrada proširuje i ona će da živi posle mene. Ja sam sad 87 godina, još ako imam 4-5 tu ispred sebe, a imam fondaciju, to će biti u fondaciji, to će biti u mom testamentu. Hvala Bogu, ima dosta para tamo. Akademija nauka će da bude upravnik te fondacije, tako da će ona da živi dok ova škola živi. Ja sam Aleksa Delić, učenik generacije Palanačke gimnazije. Ova nagrada mi puno znači i velika je čast biti đak generacije jedne ovakve škole. Ajde malo da kažemo retrospektivu kako ti je bilo ove 4 godine, čime možda si pohvališ što se tiče nekih glavnih nagrada i kako su ti planovi za dalje? Pa bilo lepo poslednje 4 godine, definitivno vreme koje ću dugo da pamtim. Bio sam uspešan u mnogim takmičenjima, uglavnom iz matematike i fizike, učestvovao sam na više državnih takmičenja iz matematike. Najdraža mi je nagrada na takmičenju koje sam osvojio, 3. mesto na matematičkoj olimpijadi srednjih škola Srbije u 4. godini. Takođe, učestvovao sam još i par predmeta pored toga i tu sam isto postigao za uspehe i sve u svemu zadovoljan sam na proteklo vreme u gimnaziji. Što se tiče planova za budućnost? Što se tiče planova za budućnost, upisao sam elektrotehnički fakultet u Beogradu, sutra mi je upis, tako da sam već brucar. Sila uzme zemlju i gradove, kaže jedan stih i ženi Dedušanove. Ali sila sa kojom se danas suočavamo ne otima samo zemlju i gradove, već uzima dušu, pustoši duh, uništava volju za spasenjem i napor u očuvanju onih ključnih vrednosti na kojima je zasnovano naše istorijsko, kulturno i nacionalno poštovanje. Naš identitet nije nikakvo čudo što se sve to tako dramatično i brutalno odvija baš na Kosovu.